Produkcija Studio Diletant Dub. Hej, ti. Da li si vidjela vrata u blizini? Pominjao je neka vrata. Nema šanse! Nemoguće! Ti, zašto? Treba da ih zatvoriš, zar ne? Kapije se otvaraju na usamljenim mestima gdje nema ljudskih srca i odatle Suzme, proizilaze katastrofe. sviđaš mi se. Ti smetaš. Šta je bre ovo? Ovo se ne dešava! Nema šanse! Šuta! Nije bezbedno da me pratiš. Mislim da sada imaš veće probleme. Došla si čak iz koševa kako bi našla mačku? Mnogo ljudi će umreti. Šuta! Čekaj! Suzume, zaključaj vrata. Molim te, ja nisam u mogućnosti. Šota nije uspeo, ha? Zar se ne bojiš? Plašim se sveta bez Šote! Kako mogu da zaboravim? Obećavam, doći ću da te spasem. Ali on ne vodi dovoljno računa o sebi. Zašto imam osjećaj da radiš nešto veoma važno? Vraćam ti ih! Vraćam ti ih! Čuvaj se. Čuvaj se. Čuvaj se. U redu, krećem.